Dobar dan. Kako je protekla akcija u Čuburskom parku? Mi smo za nju saznali preko društvenih mreža. Vrlo su se proširile informacije o samoj akciji. Kako je protekla akcija? Da li ste uopšte i zadovoljni odazivom svih onih koji su došli? Pomenula sam devojke, devojčice, ali bilo je tu i dečaka. I jeste. Potpuno ste u pravu. Bilo je i dečaka, bilo je i mladića, tako da kažem. Bilo je fenomenalno. Mi smo se dugo pripremali za taj događaj i radili smo ga u saradnji sa opštinom Vračar. Oni su nam stvarno podrška i imali smo nekoliko, kako da kažem, koraka koje smo morali da uradimo kako bi akcija bila uspešna. Ne da je bila uspešna, nego je bila i više nego što smo očekivali, jer mi smo imali preko platforme mogućnost da se prijave donatori kose i računali smo na njih koji su se prijavili, ali pored toga je stvarno bilo i oni koji nisu se prijavili, ali su došli i prolazili, recimo tu videli šta se dešava. Tako da su akcije trebale da traje od 10 do 12 časova, međutim trajala je do skoro do 14 i čekali su u redu da dođu da ošišaju kosu. I ovom prilikom želim da se zahvalim i svim frizerima koji su učestvovali i volonterima koji su pomogli, ali svakako posebno onima koji su donirali kosu i koji su čekali i stajali na onom suncu pa sat do sat i po vremena kako bi kosu donirali. Pomenuli smo i mladiće koji su došli, pa još jednom da akcentujemo, bilo i onih koji su maltene plakali što im je kosa prekratka i što ne mogu na taj način da doprinesu, a jako su želeli. Jeste. Imali smo i tu situaciju, ali smo to rešili. Kosica može da se upotrebi za kraću periku, za izradu šiški. Tako da svakako nismo mogli da vratimo dečaka koji je želeo donirati kosu, jer on je toliko bio željan da donira kosu i nešto malo je kraća nego što je dužina, jer se on potpuno na kratko ošišao. Kada ste rekli nešto je malo kraća nego ona dužina koju smo mi pomenuli, koja je to dužina? Hajde malo da razjasnimo. Mi uvek mislimo da je kada jednom odemo kod frizera i ošišamo se, to dovoljno da se napravi jedna perika i to je velika zabluda. Ja sam eto za tu informaciju saznala tek nedavno. Dakle, ne može od jedne ošišane devojke da se napravi jedna perika za dete. Je li tako? Hajde da malo sve razjasnimo. Šta je jako važno? Tako je, potpuno ste u pravu. Postoji nekoliko uslova koji su bitni da se kosa donira. Jedan od njih je da je potrebno najmanje 30 cm dužine kose. Dobro. Pored toga, kosa može biti ofarbana, ali ne sme biti blajhana. Zašto je potrebno tih 30 cm? Sve devojčice, posebno tinejdžerke, u principu pre same bolesti su imale duže kose. Dobro. I oni žele da i dalje imaju dužu kosu. Sljedeći korak koji mi uradimo sa njima kada se izradi perika, to je da one nama pošalju roditelji svoju fotografiju kako bismo izabrali najpribližniju boju perike, to jest kose koje su oni imali. To je razlog zašto je potrebno tih 30 cm. A nije dovoljna jedna kosa donirana, je zavisi od gustine. Potrebno je od 2 do 4 donirane kose da bi se napravila jedna perika. Zašto je to tako? Bez obzira što se nama čini da je svaka naša dlaka dobra, ona u principu i nije. Znači, u samom procesu pripreme za izradu perike dosta te kose, da kažemo, bude odbačeno. Ima to neko trimovanje koje se radi i svaka dlaka koja nije dovoljno dobra, ona će da pukne. I u tom smislu, znači, je potrebno od 2 do 4 donirane kose za jednu periku. Je li istina ili nije tačna informacija da pravljanje jedne perike košta više od 53.000 dinara? Jeste, to je tačna informacija. Znači, mi imamo ugovor sa vlasuljarem. Pored donirane kose, mi njemu platimo izradu perike, jer i to mogu da vam kažem, ta cena je niža nego što je inače na tržištu, jer ta perika se radi ručno. Ona nije proizvedena, kako da kažem, kako se rade sve ostale perike u nekoj proizvodnji, nego svaka dlaka se provlači kroz tu rupicu na tom monturu koji ima. Taj montur treba da diše, odnosno perika treba da diše kada se stavi devojčici na glavu, da bi njena koža imala kiseonika. Zato izrada jedne te perike traje za jednog vlasuljara koji radi na njoj 2 meseca. Dva meseca. Tako je. Tako da jeste, u pravu ste.
Mileva, pre nego što se rasplačem u emisiji zbog toga, jako mi teško padaju priče kada moramo da govorimo, ali jako je human vaš potez i volela bih da ga podržim i to ću uraditi na sledeći način. Ja sam se pre nešto manje od mesec dana ošišala, imala sam dugu kosu, sada ćemo i analizirati i ošišala sam se upravo iz ove namere. Čekala sam da nam dođete u studio kako bih mogla na svoj način da doprinesem cijeloj vašoj akciji. Oprostit će mi režija što se ovako spuštam, ali evo ovo je moj skroman doprinos za vas, za vaše udruženje. Slobodno pogledajte, možemo i da pokažemo da mi malo i razjasnite. Dakle, ja jesam neko koji ima gustu kosu i sada da onako i objasnimo. Tu su tri gusta pramena. Možda nije 30 cm, ali kosa jeste farbana, blajhana nije. Ali nadam se... Hvala vam i nadam se da ćemo uspeti da oraspoložimo neku devojčicu. Eto, to je skroman doprinos. Jedna, treba još jedna. Od jedne do dve, tri devojke da se ošišaju. Ali da li ćemo uspeti nešto da uradimo? Apsolutno, apsolutno. Evo, mogu da vam kažem da smo upravo pre neki dan dobili otprilike, ali prirodnu, nešto svetliju boju kose od ove. Tako da će moći ova vaša kosa da se upotrebi sa tom prirodnom crvenom kosom. Znate, i onda naš vlasuljer napravi tu stepenastu periku za devojčice koje su imale stepenastu kosu i imamo jednu devojku koja je želela da ima crvenu periku, crveno kosu periku i onda, s obzirom da nismo imali baš crvenu boju kose, naš vlasuljar je to ofarbao i izašao je u susret. I želim da vam kažem da svaka ova donirana kosa koja je i za izradu perika nema cenu. Ona sreća i ona radost koja se pojavi u njihovim očima kada one dođu kod nas, kada vlasuljar njima namesti periku baš onakvu kakvu one žele da imaju, te iskre u očima i ti osmesi na licu ne mogu rečima da se prenesu. U tom smislu, hvala svima stvarno koji razumeju ovu priču. Moja koleginica čije je dete bilo bolesno, bio je dečak do momenta kada je u jednom trenutku jedna tinejdžerka dobila periku i pogledala se u ogledalo i počela je da plače. Ona njoj kaže, pa duša, nemoj da plačeš, imaš sada kosu. Ona je rekla, ali ja sada mogu da se pogledam u ogledalo. Joj, Bože. Znate, moja koleginica je u tom trenutku rekla, ja nisam dovoljno shvatala koliko to znači za devojčice. Nas od malena odgajaju da nam je kosa ukras. I onog trenutka kad ostanemo bez nje, mi smo ostali bez svog identiteta. Ne zato što smo želeli da promenimo frizuru, nego zato što je život bio u tom trenutku tako težak da su zbog tretmana ostale bez kose. Joj, gospođo Ličina, gotovo rasplakat ćete me, odnosno već ste me rasplakali, naravno od sreće što sam uspela da, evo, slušam vas i tresem se. Mogu da zamislim samo kako je kada razgovarate sa devojčicom ili dečakom koji su ostali bez kose i kada kažete da primetite tu iskricu u njihovim očima. Ja verujem da vam je srce puno zato što možete da učinite. A svima nama koji učestvujemo u tome je zaista srce u ovom trenutku puno. Tako je, to je, rekla sam vam, neprocenjivo i verujemo da će i u buduće građani prepoznati ovu priču. Ne samo da će donirati kosu, nego mogu da pošalju SMS na broj 7175. Cena poruke je 100 dinara. Ta sredstva se isto upotrebljavaju za izradu perika i za roditeljski kutak, mesto gde deca mogu da borave kod nas potpuno besplatno dok su na lečenju, a ne nalaze se u bolnici. U najvećem broju slučajeva to su deca sa porodicom koja idu na zračnu terapiju i borave od meseci po do dva dana kod nas, a ne žive u Beogradu. Dolaze van Beograda, znači ne samo iz Republike Srbije, nego iz Republike Srpske, iz Crne Gore. Tako da od 2018. godine, kada smo otvorili taj roditeljski kutak, a nalazi se blizu onkologije u Smiljanićevoj broj 6, do sada je boravilo 106 dece sa svojim porodicama. I to isto tako je jedno mesto gde se oni osjećaju kao u svom domu. Mi
imamo naš prostor, našu kancelariju tu i imamo našeg psihologa koji sa njima radi. Ja i moja koleginica smo roditelji sa iskustvom dece koja su imala kancer. Naša deca su izlečena i na taj način im pomažemo kako roditeljima, tako i deci. I to je jedan moment kada oni dođu kod nas izgubljeni, znate, ne znaju šta ih očekuje, kako će biti. I onda, s obzirom da kako vreme prolazi i razgovaramo sa roditeljima, oni se malo opuste. Mi znamo kroz šta oni će da prođu i kakve su to terapije, kakvi su momenti i šta će se tu dešavati. I na taj način im pomažemo. Kada odu od nas i kada se sve to završi, mi smo jedna velika porodica. Vi ste danas podrška njima, ne danas. Vaše udruženje postoji 33 godine, da to naglasimo. A da li se sećate ko je vama bio podrška? Pa, kada je moja kćerka bila bolesna, to je bilo davne, 1995. 96. godine. Da, tada isto udruženje Uvek sa decom bilo tu da mi pomogne. I u tom momentu kad se sve to završilo, ja sam nekako osjećala neku moralnu potrebu da ja pomognem drugima. Tako da sam ja postala član udruženja. Dugi niz godina sam volontirala, stekla veliko iskustvo ne samo kao roditelj, nego i kao neko ko treba da pruži tu podršku, na koji način, kako, da kažem, ne profesionalac, ali poluprofesionalac. I to je neka priča koja je iza mene i mogu da kažem, jako lepo se sve to odvijalo. Danas je moja kćerka jedna dama, ima sada 40 godina, onda imala 11. Imam unuka od nje i ovo je jedan od načina da pošaljemo poruku da rak je moguće izlečiti. Jako je važno da i kod dece pedijatri prepoznaju simptome bolesti kada su sarkomi u pitanju i da ne izgube deca puno vremena do postavljanja dijagnoze. Kako uvek kažu svi u ovoj oblasti koji se bave, rana dijagnoza, bolja prognoza. Gospođo Ličina, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za emisiju Puls Srbije, što se bavite ovako humanim pozivom i što nastavljate da inspirišete, da pomažete. Mi ćemo to uraditi, naravno, skromnim doprinosima kad gotovo budemo mogli. Izveštavat ćemo vašim akcijama o svem onome što postižete iz dana u dan. Još jednom vam hvala što svoj dečici ulepšavate svakodnevicu.